stresira me jer ja izbacim top klip i zato što YouTube ima neko glupo pravilo da ono neće ni da proveri srpske klipove jer ih boli bre kurac za nas, samo ovako puf, koknu. Ja živim od tih pregleda i mnogo se nerviram, mnogo sam luca. Ista stvar se desilo recimo sa klipom sa Teodorom. Posle 2 dana klip ima 1,5 miliona pregleda i jednom bam, žuta monetizacija, pregledi stanu. Šta nije u redu YouTube? Kome ja treba dođem na gajbu? Koga treba da iznešam bre? I onda ja moram da isključim monetizaciju, znači dobijem 0 dinara, boli me kurac, samo mi daj preglede, ne interesuje me zarada, ali neće ni preglede mi daju, a ni zaradu. Pa šta ja da radim? I koliko vremena ode na jedan klip gde startujem ljude, ono po garaži, tražim ih i sve ode u Neću više da snimam na ovoj platformi, povlačim se sa YouTube-a, neću. Ja neću više da snimam, sve vas volim, ali neću. Povlačim se, brišem se. Evo, pogledajte šta se dešava. Off. Znači ja gasim monetizaciju da ne bi dobio žuto i oni mi opet lupe direkt žuto. Off, limited off. Puši kurac. Au, brate, nekoga roknu. Htjeli su mene, ubili mog brata. Au, brate. Au, šta se desilo, neko mi ubio. Misli da sam ja! Sjebali su se, brate, nisu ubili mene.